Evo, znači, iz izvlačenja, što je bila izvučena Ceca, Svetlana Ceca, dala nam je 5 sastojaka. To je mljeveno meso, to je pirinač, luk, ovaj sa bijelom ljuskom, može i onaj drugi, paradajz i kačkavalj, što je to kod nas taj gauda. I sad vidit ćemo šta ćemo spremiti od toga, da li ću dodati još jednu namirnicu ili ne, a začine i voda ili ulje, mislim, to se ne računa. Znači, moramo da pripremimo da bi se moglo i u gourmet restoranu da servira, posluži gostu. Sad, kako moglo bi ovaj paradajz jednostavno ovo da se izdinsta meso i luk, jel tako? Ne. Da napunimo paradajz i pirinač da se skuva i da pospemo ovoga po paradajzu punjenom da se istopi. Kako, šta, sad, to ćemo vidjeti. Moramo to još isplanirati kako ćemo napraviti da bude gourmet. Idemo, prvo ćemo kuvati pirinač u slanoj vodi. I sad otrebila sam luk. Znači, sitno isjeckan će mi trebati za meso, a želim još i da ga isfritiram za ukras, što će mi trebati ovi krugovi, znači onda otkinut ću jedno parče tako da iz sredine uzmem ove krugove, a ovo drugo ću da isitnim. I sad zavisi sve koliko vam treba, koliko mislite zašta. Dosta. I onda te krugove samo progurati. Eto da imamo tako te prstenčiće. To ćemo tako. A ovo drugo isitnuti. To ćemo onda u meso. Ovaj luk sad što sam sitno isjeckala, njega ću da prodinstam na ulju, pa ću ga tek onda da ubacim u meso. E sad ćemo u to meso da istresemo taj izdinstan luk. Kažem, eto, nije morač, ko neće, ko ne voli, može i ovako, možete po vašem ukusu. Ali eto, meni je to još malo ukusnije kad se izdinsta. Onda ću začiniti to sa ovim kockicama za supu od povrća. Šta, Florian, ideš na posao? Da. Da. Kako polako koraca da se ne čuje. Ajde, vidimo se. Onda ću malo granulata od bijelog luka. Bibera ove razne boje. Zrnca da sameljem. I ovog sušenog bosiljka, što sam bila baš jučer kad sam nešto pravila, rekla bazilikum, ovdje je bazilikum, a na našem je bosiljak. Eto, i to ćemo onda da izmjećimo, izmjesimo sve. Evo, Bibo, ostat će nama više. Mišel radi, Flo, što da radi. Dobro, najmanji on će stići za ručak iz škole, a ovi rade do posle podne. Ako, ako, a? Ne protivim se. Kad pogotovo kad ima mesa. Pa kad je mesa u pitanju, onda da.
Eto, onda ja to tako ću izgnjaviti, izmesiti, izmiješati, dok ne počne kovi konci da se vide. E sad je na redu paradajz. Znači, oprala sam ga. Znači, umijemo kraj. Pišemo ga. I sad nožić. Ovo ćemo odvaditi, isjeći. To nam ne treba. Onda ovaj vrh isto osjeći, da možemo ga upotrebiti, a možemo ga i pojesti. Odma, tako da se ne baca. I sad ovo samo malo iseckati u sredini. Ja sam bila pripremila i viljušku, ali to ne treba, ide i nožom. I onda ću tu malo soli, da nam ne bude neslano. Ovo izmiješamo. Sad taj paradajz presječem. Ovako. No, to povučem. I to je to sad što radim s tim. To ću sa sve jednim. Onda zavisi koliko se upotrebljava. Malo bosiljka. Unutra. I sir da iskoristimo. Vrćemo rolice. Sad kako vi želite, ne morate se vi tako igrati. Ali meni je to eto fan da se malo ukrasi. Jeste. Ali ja sam eto više u tome da ja to volim praviti, pripremati i onda da vi jedete i to falite. No? E tako. I sad sve jedan tako. A ovo da, to sam zaboravila, ovo što sam isekla iznutra srce, to ćemo baciti ponovo u sredinu. I eto, to bi bilo to. E sad paradajz nam je gotov. Sad idemo dalje sa mesom. Za meso sam ja pripremila tanjir. Jer na ovu dasku ne stavljam meso, niti sječem, ni ništa. Inače ne bi mogla usput ručkati. Jel, Bibo? Da. Jel tako je mi? Onda pripremila sam sebi malo vode u jednu šoljicu. Pa ću oduzeti ovdje mesa, jednu kuglu. Ja ću sad praviti samo dve porcije, pošto smo ja i Bibo sami. Ovi su na poslu, a dok mali dođe, potrajaće još. Znači jednu kuglu napravim i onda ćemo je malo
raširiti, znači sa palcom idemo unutra, pravimo rupu i tu pravimo mjesta da bi stavili taj naš paradajz. I sad koliko toliko, ako je rupica i manja, nema veze, kad se stavi paradajz, to će se i raširiti. I tako sad te sve četiri i onda idemo dalje. Evo sam pripremila jednu tepsicu, stavila sam već pet papir unutra, tako da vam ne šuška na uši. Ja ga nisam isjekla po veličini ove tepsice, zato što bi onda taj sok što ispusti paradajz, tako otišlo mi sve u tepsiju. Kome ne smeta, vi ga možete isjeći kako treba i peći i bez pek papira, ali ja neću tu da upotrebljam ulja i neću da mi se isprlja baš ta tepsija, da imam puno za ribati i zato radim tako. Remu sam uključila na 220, gornja i doljna temperatura, da se zagrije dobro. Jedno 10 minuta. I onda stavljamo ovo da se peče i to skroz dole, znači u najnižu, na najnižu žicu. Jako je gornja i doljna temperatura, ali bolje da je najniže, da više udara od ozdo nego od ozgo. Pirinač nam je eto gotov, isceđen, sad možete kako hoćete ili ga na puteru malo izdinstati ili isto samo malo maslinovog ulja. Staviti i probati, je li dovoljno slan, sad ovaj jeste dovoljno zasoljen, ja sam probala, samo ću eto malo maslinovog ulja posuti i malo sam stavila ovog posijeka i to bi bilo to. Sad ovi naši kolutići od luka i ću da ih pržim u ulju i tu ću sad petu namjenicu da upotrebim, znači brašno. Malo da se uvalja i onda idemo u vrućem ulju da ih fritiramo. Sad eto treba ulje dobro da nam se zagrije, a pripremila sam i jednu činiju sa ovim kuhinskim papirom, jer tu ćemo te kolute vatiti kad budu gotovi. Vidimo. Možemo već da ih fritiramo. Samo eto ne sve odjedno, da bude lepše. Čim dobiju boju onako žučkasto brown, možemo da vadimo. I sad već vadimo na ovaj papir pripremljeni. I onda stavljamo drugu turu. Eto, gotovo je servirano. Sad to je predlog, a kako ćete vi servirati, to je na vama, sad samo čekamo još gustatora da dođe da proba degustatora. To rižu sam napravila tako i malo sam samo još maslinovog ulja posula i ove naše, kako bi nazvala, eto to meso sa paradajzom, to se peklo 30 minuta na ti 220 stepeni, onda posle sam ostavila još 6 minuta onako u ugašenoj redni da stoji dok sam ovo drugo sve pripremila. Hvala svima dragi naši, nadam se da se dobro. I eto danas opet da degustira, da proba što je Ceca dala pet namjernica. Znači to smo Ceca i ja sad sklopile Cecine namjernice, moje ruke, pa vidjet ćemo kako će degustator biti zadovoljan. Ajde da se proba. Inače to ja isto volim svakako. Mislim sad ovo je ovaj put štetu. Sve ja to volim. Ali ovo je jako zanimljivo. Šta da se priča? To već priča samo za se sve. Prava stvar. Ukusna. Dobro. Čista desetka. Jel sočno? Sočno je stvarno. Ne treba sos, a? Ma kakvi sos ne treba, to sosnim, zato što ima unutra ovoga paradajza i sira i šta je znam,
I sve to znači tu kombinaciju, ne, to je super. To je perfektno, niki sosto ne treba. Dobro. Vidimo, nadam se da će se i drugima dopasti pa da će probati, pa da vidimo šta će reći. Ja čekam da se ugasi kamera da ja gas. Dobro, vidit ćemo, ali nekako sve mi se čini da više fališ sebe kad ti nešto napraviš. Ne. Nego, ne znam. Ali je stvarno, ja sam stvarno baš i pogladnio ovaj. Pa kažem, jedva čekam da se ugasi kamera da ja to... Aj dobro, bit ćemo, moram i ja da probam, eto, dala sam tebe okay. Tu. A moram i ja i onda ću postaviti recept, pa okay. Da vidimo šta ćemo dobiti u komentarima, valja li, ne valja. Valja li, ne valja, ovo je stvarno, ja, da kažem, nije to nikad falga, da je falga, stvarno dobro. Ovo je, ja pogotovo, ako ima mesa, to se ne treba onda sekirati, ja to volim. Ne, ali stvarno pravo stvar. Znači, hvala Cecu, nadamo se da ćeš biti zadovoljna i ti i svi ostali, vidit ćemo sad opet svakima svoj ukus. Naravno da se može na drugi način pripremati i servirati. A eto, onda želimo svako dobro i... Sve najbolje i čao, prijatno do idućeg recepta. Ja sam mali na brzinu. Vidje, pa ti nisi... Puni usta se ne priča. Pa ti nisi ugasla, ja sam mislio, ovaj, ugasla se kamera da ja tu gas tam da se ne jedem, dobro. Pa da, baš bi ugasla i stajala.